Jako optimistično ste zvučali, gospodine Jaćimoviću, za ovom skupštinskom govornicom. Čini mi se kao nikada do sada, ali dobro. Nešto ste toga rekli, dosta toga propustili. Meni je zasmetala jedna vaša objava, jedan vaš status, gde ste naveli da je privatna firma, pomenuli ste je već, ili kompanija, donirala kamion smećar i nazvali ste je društveno odgovornom. Da li to znači da oni koji nisu u mogućnosti da vam pomognu i bilo šta doniraju, društveno neodgovorni? Ono što je meni interesantno jeste da vi krijete kupovinu službenih automobila, ne znam zbog čega, ako imate potrebe za njima, meni je to sasvim u redu. Ako imate dosta ekipa na terenu i ako su vama službeni automobili preko potrebni, niko od nas ovde neće imati ništa protiv nabavke istih, ali se ponašate kao da su oni nevidljivi. Pa ste umeđu vremenu jedan taj automobil provukli kroz donaciju, pošto nama nije poznato da je bila javna nabavka za kupovinu vozila. Za smećare jeste, za automobile nije. Ono na šta uvek skrećem pažnju jeste ta zloupotreba službenih automobila. I ne radite samo o to vi u komunalnom preduzeću, da ne mislite da se sada i samo obraćam vama. Radi se to i u komunalnom, radi se to i u opštini, radi se to i u opštinskoj upravi, radi se to i u Narodnom muzeju. I meni, znate, to lično ne smeta, ali građanima smeta. Građani vas, znate, posmatraju. Mislim da smo u jednom trenutku bili opština koja je imala najviše slupanih službenih automobila na nivou čitave Srbije. Ali dobro, vi to rešavajte u vašim ustanovama onako kako treba i nemojte dozvoliti da neko ko nije iz javnog komunalnog preduzeća i kome radno mesto nije tu, vozi službeni automobil kao što je to bio slučaj u opštinskoj upravi, kada je lice iz EPS-a vozilo službeni automobil. Govorili ste puno o rekonstrukciji vodovodne mreže, ja bih izdvojila Maglovac. Mislim, i negde sam potpuno sigurna da do te rekonstrukcije ne bi ni došlo, da se meštani zaseoka Maglovac nisu okupili, protestovali, i taj snimak televizije Sunce je imao 8.500 pregleda, znate, to nije malo. I sad postavlja se pitanje da li svako ko ima problem kada je u pitanju priključak vode treba da protestuje, treba da diže prašinu, treba da vas proziva, ne daj Bože da priča nešto ružno o vama, da bi se vi setili da je sasvim u 21. veku dostojno da nekome iz Slavine teče voda. Meni je drago da ste krenuli od Maglovca. Tamo ste morali, jel? Idu lokalni izbori. Kada je u pitanju rekonstrukcija vodovodnih linija po mesnim zajednicama, iz ove vaše statistike vidimo da ih radite samo po velikim mesnim zajednicama, da Rosava, Ranilović, Kopljari, Vrbica, Bukovik, Ranilović, Bukovik, Venčane, Ranilović, Orašački put. Neke sam preskočila. Šta je sa Zabukuljskim selima? Šta je sa onima koji od 2012. godine čekaju na priključak vode, a vi ste im baš te godine i obećali u toj prvoj kampanji da ćete im dovesti vodu do kuće? Dakle, nemojte da govorimo o vodi u 21. veku kao da je luksuz. Nabavka kontejnera je posebna priča. Meni je drago da ste konačno pojedine kontejnere koje su bili pred fazom raspada i zamenili. Rekli ste da ste nabavili 30 kontejnera PVC i 72 limeno pocinkovanih.
ali isto tako sa mnogo lokacija su kontejneri uklonjeni i nisu vraćeni. Ja treći put na sednici Skupštine apelujem na područje oko kružnog toka, dakle nema ni kontejnera, nema ni kante za smeće. Prvi put ste mi rekli da su kante za smeće odnete na restauraciju, nisu vraćene. Smeće nosimo u kontejnere kod vatrogasnog doma i uredno vama stavku smeće plaćamo po računu. U jednom trenutku ste u ovom izveštaju pomenuli pijac, zelenu pijacu, robnu i buvlju pijacu. Ja ne znam kako vas nije sramota. U septembru mesecu 2019. godine smo usvojili odluku o rekonstrukciji robne buvlje i zelene pijace. Septembar mesec 2019. godine. Za skupštinskom govornicom tada u Domu omladine Nikola Obradović, član veća, je izašao i govorio baš o toj odluci. Ja mislim da gorih pijaca u Srbiji nema nego od ovih u Aranđelovcu. Da li ste pomislili jednog trenutka kako ti ljudi rade, pod kojim uslovima, evo vidite sada pada kiša, a plaćaju vam uredno pijačarinu. I nemojte da mi odgovarate u kontekstu COVID-a, u kontekstu nekakvih sprečenosti zbog ovoga ili onoga, jer je odluka usvojena u septembru 2019. i stoji u fioci. Pa da ste bar počeli rekonstrukciju, pa da ovom prilikom mogu da vas pohvalim. Još jedna tema koja je interesantna je stočna pijaca. Ja sam vam i prošli put rekla da je stočna pijaca preko potrebna aranđelovačkim stočarima. Pa zar je vama lakše da je izdate autoškolama da je koriste za poligon ili da je date na korišćenje stočarima za prodaju stoke, a ne da idu na talince i prevaljuju stotine kilometara da prodaju svoju stoku. Ne znam šta je tu potrebno od dozvola, nisam se baš time temeljno bavila, ali dajte, poradite na tu temu, bit će vam stočari aranđelovačkih sela zahvalni. Ono što je još interesantno, a meni nejasno, reći ću vam sada o čemu se radi. U izveštaju o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Bukulja za 2020. godinu, evo samo da to i pronađem, prikazali ste stavke, prihodne stavke, kada je u pitanju Knjaz Miloš i kaptaža za korišćenje kubršnice. Izvorište Balabanac ne pominjete, a to je otprilike 15% od prikazanog. Konkretno i precizno nam recite koliko je opština Aranđelovac od Knjaza Miloša naplatila za kubršnicu i Balabanac i koliko je od tog iznosa preneto javno-komunalnom preduzeću Bukulja, odnosno koliko je Knjaz Miloš direktno uplatio komunalnom? Zašto vas to pitam? Pitam vas zbog odluke iz 2017. godine koju je promenilo opštinsko veće o načinu plaćanja na račun opštine Aranđelovac, a ne na račun komunalno kao što je to bilo ranije. Šta vam znači 50% prihod od kaptaže? Sa koje kaptaže ste gradili liniju i za koga? Ako vi, direktore, ne znate za ove odluke, ovo je odluka, recimo, iz 2004. koju poštujete za izvorište Balabanac. Ta odluka je još uvek na snazi, ja imam kod sebe. A kada je u pitanju kubršnica, vi poštujete odluku iz 2016. godine. Ne znam da li ste upoznati sa tim, dakle sve je objavljeno u službenom glasniku. Želim da mi malo pojasnite kako, dakle, za
Balabanac koristite odluku iz 2004. godine, a za Kuvršnicu odluku iz 2017. godine. Od 2004. godine je za Balabanac, dakle ova druga odluka je iz 2017. godine, a u ostalom i u ovom izveštaju u kom ste prikazali prihodnu stranu od kaptaže, ne piše da su sredstva od naknada za izvorišta namenjena za održavanje javne higijene. Ako vi to ne znate, onda ne znam ko je sačinjavao izveštaj, pa ni on ne zna. Prosto ne podudaraju mi se odluke, ne podudaraju mi se procenti zarade. Jedna odluka se poštuje iz 2004. jedna iz 2016. godine, pa bih molila na tu temu da mi date pojašnjenje. I govorile ste, evo još dve rečenice, da ste mnogo toga radili kada je niskogradnja u pitanju. Ja vas molim da koristite kvalitetnije boje, farbe, kako se već to zove, jer sve ono što vi obeležite, recimo u petak, do ponedeljka ga nema. Bilo da su u pitanju pešački prelazi, što je najbitnije zbog dece. To je slučaj i kod Jadranske ulice, raskrsnice sa ulicom Kneza Mihajla. To je dakle i slučaj sa ulicom Tanas Karajića i Kralja Aleksandra. Dakle, ja vas molim da koristite neke postojanije boje, jer ono što uradite, posle tri dana se i ne vidi. Hvala.